I pozdrav svima ljudi, i Kazem si ovdje i danas igramo, tačnije ne igramo nego gledamo replay i to pozamislite Gibeo, da. Ljudi, razmišljali smo Gibe, pošto Gibe nije tu trenutno, igrat ćemo posle, možda snimamo jedan klip danas zajedno. Ali razmišljao mi je, poslao mi je jedan na fejsu, mi je poslao replay svoj. Ja sam ga ubacio u komp i rešio da pogledamo zajedno. Let's do it, malo, tačnije ne pogledamo zajedno jer sam ga ja već gledao i sviđa mi se mnogo replay. Ovdje on igra sa svojim novim tune deckom. I kao što vidimo u ruci ima Swords of the Lights. Tune rollback koji mu omogućava da napada dva put jedno tune čudešte, Torrential Tribute, Scapegoat i Terraforming. Nisu dobre karte, ali jesu. Terraforming omogućava da dobije Kingdom, ali nema jedno čudešte u ruci, što je veliki problem. Sad ćemo da vidimo kako će onda da odreaguje. Opa, izgleda da je sve to da. Scapegoat i Torrential Tribute, pametno, samo što me čudi da što nije aktivirao Terraforming. Vjerojatno da se plaši da ne aktivira Mystical Space Typhoon da mu ne odnese. Moguće. Ok, vidimo da igra protiv Penduluma. Da, ima petu skalu, znači ne može da prizove. Ok. Da, dodaje jednog Insight Magiciana i evo ga, prvo tun čudešte. Da. Pametno, prvo ga special summonuje i onda aktivira ovo, ali međutim ne može da napada, opet. Opa, menja Pendulum, dodaje Dragonipta, uništava Torrential Tribute, zahvaljujući Dragoniptom. Aktivira Call of the Hunt da bi prizvao od Ice-a i prizvaće Insight-a verovatno. Ne, nije prizvao, a da, dobro, jeste. I još jedan i da. Da, ovo je vrlo zajebana situacija. Ima tune, ima mogućnost da pretrpi ogromnu štetu od Dark Rebellion Dragona, koji vrlo lako može da smanji poene za napad. I ima od Ice, da, vrlo problematično. Čudno što ne koristi Dark Rebellionov efekat. Oda, evo ga još jedan od Ice. I da, to bi bilo to. Gibe ne pretrpuje veliku štetu, iako je mogu 3 put gore. I da, evo ga. Ja mislim da je ovo ključni trenutak ovog meča, gde je on sebi, ja mislim, kupio 3 poteza za napadanje, što je 3 puta 2100, to je oko 6400 damage-a. 300 damage-a, što nije ni malo. Plus ima Toon Mermaid, tako da to može da ispadne na pobedu. Evo, priziva je, opa, nismo uračunali ovo, znači to je mnogo velika šteta. On ga napada jedan, napada ga drugi put. Oj da, kako inteligentno aktivirao Dice Absolute Dragon, efekat priziva i negate attack. Sada je situacija ovakva, Dark Rebellion Dragon može da prepolovi njegove bodove i doda sebi 1100, ne 150, možda 1050. I time ima 3000, napad 1000, napad nekoliko, to se sve nakupi i veoma loše pogibe. Opa, vidimo da ovdje za naše veliko čudo, pametno da bi ga diskardovao i evo ga. Napad. Izgleda da se ovaj lik kasno setio da napadne Mermaid, tako da ono mogo je do sada završi meč sa Dark Rebellion, samo ne znam što nije. I da, obratite pažnju koliko je imao sreće izvukavši Blue Ice Tune Dragona. To znači da neće više morati da pretrpi štetu, jer nijedno čudešte koje ovaj lik ima, osim Rune Ace-a, ne može da uništi Tuna, plus ima Toon Kingdom. Tako da je veoma preokrenut duel. Možemo primijetiti da je veoma napeto i da, evo ga, Torrential Tribute. Ali ništa mu ne znači, možda bi bilo bolje da je dobio Mystical Space Typhoon, ovaj meč bi bio završen, ali izgleda da lik nije imao sreće. Da, end of the page, da vidimo šta će Gibe, opa još jedan Toon Kingdom, znači čista sigurica, Scapegoat. Čemu to? Arik to iskorištava i da. Izgleda da je ovo mi osmislio napamet, međutim nije mu trebalo toliko. Da, kao što vidimo, da je Shomi ili Gibe imao manje od, na primjer, 1000 ili 1000, imao bi sad 500 i ne bi mogao da završi ovaj meč. On je imao toliko sreće, toliko je štetu napatio, ali je nekako uspeo to da
konfiskuje i preokrene duel u svoju korist. Ovaj izvlači performal, ništa mu ne znači. Bukvalno ne može ništa da radi sa time, priziva još jednog u očajničkom pokušaju. Zašto priziva Dragon Pita, ne znamo. Da, i tu za svaki slučaj uzima Toon Rollback za svak, ako misli, ako ima nekakav Draining Shield, napada i završava ovaj meč. Probat ćemo da pitamo Gibe da nam pošalje deck list, da napravimo deck edit, a do tada se sayonaramo, šalim se. Dok je ljudi, to bi bilo to za ovaj video, nadam se da ste uživali i vidimo se u nekom novom klipu. Ćao!